komentariš i Mišela. Da, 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 samo da ja zbog sebe. Još četiri srednja. Ja ovako. Mišel, šta da kažem? Upoređujem ga sa Judom. Rekao sam, prodat će me do jutra. Svi ćete me se odreći do jutra dva ili tri puta. Znate šta je govorila Biblija. Čovek je izašao iz ličnih kompleksa, iz paba, iz nikakvog. Ono što sam mu pričao 7 meseci, što je očigledno i kakav je on, zato je napali ste ga vi. To je kao kad je bio Čorba sa Majom. Nije mogu da izdrži breme da njega napadaju, da zaštiti ovu devojčicu i da stavi leđe da kaže da, ona je moja devojka, ja se jebem s njom, ja stojim iza nje i boli me kura šta vi svi mislite, sad je moje, nemoj niko da je dira. Ostavio je na cedilu, okrenuo se, tako i ovaj, doživeo isto napad od svih vas koji u neku ruku i odgovara da pub ne bude u slozi i u snazi. To gledam kao kariku koja je najtanja i koja je pukla u lancu. I hvala Bogu da je pukla, jer na dalekim putevima i još žešćim bitkama, zamislite da vam pukne u nekoj životnoj, jakoj priči, vrednoj i svega i svačega, da vas izda prijatelj i ovo, to se meni desilo. E, onda su posljedice katastrofalne. Ovdje je bio, mi smo bili prijatelji i drugovi prema njemu. Kad smo ga ukorili nešto, vi ste svi navalili na to, nije izdržao breme tog napada. Okrenuo se protiv svojih, izašao iz paba, otišao je ovdje, počeo je da glumi ljubavnike, počeo je da glumi čistača, počeo je ovo i ono, svaka mu čast. Ja sam zadovoljan što sam od jednog čoveka pod nazivom, onako kako ja znam da kažem, mlitav kurac, napravio barem malo življi kurac. Eto. Vrđe. To je prava definicija za Mišela. Nekom je široko polje, želimo sve najbolje. I koga nema bez njega se može i mora. Izgubio sam 17 najboljih drugova na rukama i evo, živ sam i zdrav sam. Hvala Bogu, njihovim porodicama sam se posvetio i to mi je dovoljno. Janjušu ne mogu da ne dam, on je stari kockar, puši, pije, drogira se, jebe mlade pičke, to je moj brat. Nevernik, preljubnik. Šta da radimo? Košarka, jet set, kazina, alkohol. Malo uloza benje, malo ono uvoza pinje. I eto, došao je do ovdje da ga grebe jedna devojka od 35 kila. Da si umeo kao ja, ovako čim ti digne pičku za najmanju sitnicu, nogu u dupe, da leti odakle je došla, ne bi ti doživeo ovakve napade i ove gluposti, razumeš? Na kraju, uvek je ono što je Čorba doživeo i ti što si doživeo, uvek je to kraj. Kad počne tako od početka, pa preskočiš. Onda dođe grebanje. Posle grebanje ide karanje, pa onda gledaš klipove sa njom kako se kara i kako kaže, boli me kurac i za to. I onda, jel moraš da je ubiješ, a tada je kasno da je daš nogu dupe. Bolje na početku kad nemate ništa, sem trla baba lan. Volim te, sa mnom si. Nedostaješ mi već zadnja dva puta na ruletu, jer s tobom najviše volim da igram. Jeste da mi više para potrošiš nego dobiješ. Voliš da zaštekaš neki dinar tamo da odneseš u radionicu, sakriješ pa dođeš pa kukaš kako nemaš. Ja te volim i takvog. Zanimljiv si, spontan si, ljudi te vole. Samo ova nakaradna veza te uništila, brate mili. Znači, uništila te. Ne znam kako ćeš se iščupati iz toga, jer imaš veliku emociju, ali brati savjetuje da je štikla najbolja stvar i tu rešava sve u životu. Ja sam tako rešavao stvari i nikad nisam imao problem. Bilo mi je teško, cima me ovo, ono, to će da traje mjesec dana, obezbeđenje je tu, sikter i zdravo, nema je više. Naći će ona drugog, brate Janjoša.